ovako. Može li nano? Malo na visočije sjedemo. Jesam ti ušta ugazila? Nisam. Jesi li? Šta posijala? Ovaj. Posijala sam, ali nije htjela da nikne ovaj ko suho bilo. Tako je to. Pa hajde. Ovaj. Nisam. Može li se nano hodat kako ovako uz ovu njivu? Pa eto, polako hodam, ne mogu obući, ja. Prema sam u čarapama sam. Pa vidim, ja. Ja, smeta mi obuća, ja. I tako, ja šta ću. Pa lakše je, jel da? Lakše. Neće ni u papuću ući, ni ova zemlja, jok, ni ništa. Jok, ja, tako je to, kad dođem pred kućom da skinem, da se ne nosim u kuću prašinu, ni ja. To i to. Nano, da se mi upoznamo, mi se nekako i raspričali, jel da, nismo se upoznali, mersiha, evo. I ja sam Hatidža. E, drago mi je. Yeah. Vidim, ja rekuš o nama, Ana Hatidža je vrijedna. Ovaj, yeah. Radi, bori se, voli popričat. Borim se, ja šta ću ovaj. Ne ima fajde, nisam što god duže sjedi i leži, sve gori. Yeah. Kad ustane malo odhoda, malo šta radim, bolje bude, lakše malo se nisam razradi. A evo i da i drugi vide kako Nana ima kolica i s kolicima ovdje dođe yeah. S hodalicom ovom, a opet sije sebi, pa zasije i... Pa dobro, imam ja i snahu. Ja, imam ja i snahu i snaha sija, ali eto, hoću ja malo da se zabavim. Yeah. Ruže me djeca, nemoj što to i kako, što ovako. Pa hoće, to mi je dosad, djete, dosadno. Yeah. U kući što se kaj, dosade izađem, kad je lijepo vrijeme. Nano, jesi ti naradila za danas? Ma jesam, dosta je. Hoćemo sjest onda malo. Hajmo mi sjest, ja, dosta je za sad. Mislila sam još malo, ali hajde, ima vremena, ima da ona ne mora to se... Ide je. Nano nizbrda, jel da je odvučena? ja, ovaj, teže mi strmo ići nego uzbrda. Hvala, teško je to Nano, pogotovo tako, jel da u godinama. Samo se ti oslanio, ćeš da... Neka, tamo ja. Mi ovako. Lako ti paši. Ja, lako ću. Aj pa lako, da ti papuče donesem, da ne gaziš ma, po ovom... Ma ne treba ništa to ne znači, ja volim potrovat gaziti. Ja i volim. Neka. Eto, tako je to dobro. Hvala ti koja sam pomogla. Ništa. Ti će od odgo. Evo, Nano. Može. Ma sad ću malo da odprašim, da ne nosim baš pred kuću zemlje, pa ću pred kućom skinuti. Prašljivi čorape. Pred kuću imam štop. E, daj, Nano, ja ću motiku. Hoćeš motiku nositi ili? Neću nositi. Neće niko ukrasti, ali neće niko motike. Neće, slabo se motike sad. Sad neće niko motike. Evo, plašu donijela vode, malo zaljevala. Evo, ako je to. Evo, tako. I polako. I polako, do neke, pa kad ne mogu sjedim, odmorim se na kolica, pa opet nastavim, tako. Yeah. Eto. Uhor je saha dva, na sunce malo se zgrije insan. Ja, i da se čovjek nekako i ne ulijeni. Ma ja. Da se samo leži i sjedi pa... Ej, imala sam ja kona, tako je, ne znam da ih imala pomogni, što se kaje. Koje su po 2-3 godine siđele, ležale, ne mogu ni pred kuću da iziđu. Ali eto, ja se borim, ne mogu da to odolim sebi. Ovaj, pa i s kolicima, pa i sa štopom, pa svakako. Ne da se čovjek, što kaže, čovjek se bori i treba ja da se bori. Ja svakako se borim. Da ne bi došlo, ne daj Bože, do onog najgorijeg. Ja. Da insan legne pa da ne može sobom. Ja što bi rekli, ne daj baš da se padne, jel da to se je, to može. Je, ja. Dobro ti Nano ta hodalica. Tako pomogne, koliko toliko, jel? Pomogne, dobro. Ne bi ja mogla brez ovoga. Ja. Ili dva štopa. Ja. Jedan štop po kući. Ili oni... Govorili su mi štake, ali neću štake, rekao. I ovako ja strmo, teško ja zakočim. Da ne bi kolica se zalećela. I polako. Ti ti ovamo prvost kolicima, kad ne daj Bože najđe auto, da ti je lakše. Neka, iskrenim ja to, moraju oni meni. Moraju on sačekat, jel da? Sačekat, nek se zna ja. Ko je stariji. Jest, ja. Moraju on sačekat. Da a ja skrenim. A otkad tako s kolicima je ovaj... Pa evo ima godina. Kad su počeli problemi s nogama? Wow, kad su počeli da to ja... Počeli problemi, da nisam i po banjama hodala i svašta. Prije 30 godina. Ja. Pomalo, eto kako koja godina sve gore i gore.
Imam kreme i tablete. Išla sam po banjama. Svakako. I pomagalo i naručivalo i one u kurkumu dva puta. Dođe po 180 tableta. Ja nijedno ako gotovo sam ispila. Pa valjda mi je to uspjelo. Malo možda, pomogne. Ja, što... Možda bi davno i sjela na postelju, što se kaja da nisam to svašta rodila. I tablete i kreme. I pa šta je u pitanju njene, hrskavica je? Hrskavica. Aha. Išla sam snimala. Kože, brez operacije ne mere ti ništa uspjeti. A da je operisavajem, pesavale su žene pa ne ima opet. Kako je, tako je. Otišla hrskavica između kostiju. I dok ja sjedim u miru ništa, a čim se da podignem na noge, matko da sto rane, kod da mi neko nož udara u koljena. Tako to kost od kostama. A mnogi nano, eto, vjeruj, da veruju s tim, baš. I mnogi, mnogi. I što znam ja u svom okruženju i ovako što snimam, baš. Ja, kod god hodate. Ja, teret, nano, kako se puno teretilo. Teretilo se, pješačilo se u naša doba, u moja doba, 77. je meni godina. Maša. Ja, ali insani, pješke hodu, nije to bilo ni prodavnice, ni puta dobra, ni ništa. Odi u kalesiju, gdje je kalesija, donesi podmire kući. Na brda donesi vreću brašna, da djeca jedu. I sve tako je to. Malo, više na sebi, jel da, nego i onim kolima. Ma više, kakva kola, koji imao volovska kola. I snabdjevao se malo i drugče. Ali opet i one su davno pale i na kamaru i umrle pojedine. Koje su imale i volove i kola. A ja nisam, ali eto. Češ moć na ono? Nisam, možemo. Tako ja polo. Prođem. Dalje da ne idem, ne mogu, ja idem ovako tu. Da ne idem dalje, uzmem štop i tako. Hvala. Ja vam malo dobiđem, kod mi je ravnije, tu dam strmo. Teži. I onda sa štopom tako po kući. Nana. Odmori ti malo, hoćeš sjest, kako ćeš? U kuću ću, ne mogu, ja ne imam, ja ću ovdje sjest. Tam će do tog kraja lakšim sići. Da mi se neće stop iznać. Evo, držim te ja. Čekaj, ja moram. Vam sad uvrijeti od ovo. Tako, ja da, sama borim. Lakše, ja navikla. Tako se ja borim sama. Da skinjem prljave čorape. To ne ide u kuću. Da ti donesem nane, jel nosiš ih po kući? Evi na stolu. Hajde, sad ću ti ja donijem. To je tako. Dajte mi sad u kuću. Hvala. U kući je vruća. A vi sad tvoj tako ište vrat, ako ne ste nešto je otvorena sama, vidiš. Može. Snaha mi izišla, tam je ona u baštu, u vrt, djeca u školi. I Nina sad sama, jel da malo? Ja. Tako, uživa. Ja. Evo ti njeno pape ove tvoje, da ti njih obučeš, da ti ne bude hladno. Ja, evo tu deni mnoge, ali moguće. Sjeti mi, dobro, sjeti. Koliko god malo, jel da se uradi posla, malo puno pit je puhar, jel da? Uhor je, ma ja bo, malo danas, malo sutra i tako uradi se opet koliko bilo. Kako si nam ti sa zdravljem ovako općenito? Evo, znam da te noge boli i muče, ali ovako je li sve u redu?
A što se tiče onako zdravlja, u redu je. Bila sam baš negdje prije 2 mjeseca nalaze vadila, pa su mi rekli da imam previše željeza. Mm-hmm. Ja i imam visok pritisak, on nekad se smanji, nekad viši, nekad manji, nije sve isto. I masnoću imam, ali ja to trošim, mislim, popila sam jedne tablete. Poslije sam pila sirće, to je dobro, mutim sirće sa šećerom i s vodom pila sam. Onda rižu suhu jesti i to je dobro, radi masnoće. Aha. I tako sam trošila i nema problema. Bila sam to dobila još i prije 5-6 godina i tako sam to trošila, nisam tableta ni trošila i sanirala. Kad sam otišla, kaže doktor, on je miče sestrama, ova Nena sanirala i šećer i masnoću. Hajde i dalje troši, je trošila tablete koje sam nisam nikako ni digla. E, hajde opet troši i dalje. Propisao na neću, mislim sam nisam ni trošila ni dizala. Ja, opet ja posao na ovom. Mama ja, posao me ja prirodnu. I tako je to stiče na ostalih problema. Dobro je, maša, dobro, ja. Opet je, hajmo reći koliko toliko... Ja, prema godinama, dobro, kažem, alhamdulillah, mašala. Dobro je sve što se kaje prema godinama. Godine su bome i težak je život prije i bio. Ja. Ma ja, i pješačilo se i svakako je bome petero djece. Čovjek nije bio kod kuće, bio po svijetu. Brinula se i o djeci, o svemu što god je bilo, morala sam se brinuti. Ja. Yeah. I tako je to, ti djeca sad po svijetu i oni odrasli. I što se kaje, i oni već ostarili gotovo. Bila si znači Nana i mama i babo, što i sve, ja sve sam bila, sve, ko što rekao onaj. Tako su prolazile vrijeme i godine i sad ćemo, sad se živi onako kako se more. Mašala, dobro, alhamdulillah. Evo, samo ja mislim da je snaha ušla, pa da je... Jel? Da je poselam, nećemo te snimat ako ne... ako ne voliš, voliš. Sejlo, ovi hoće da snimaju nas. Kako ste? Sa tata brade ovdje, ako hoćete, rekao da i vas snimimo malo. Nemoj, ne voli, ona nahlađena, pa jedva i priča. Ja. Ali bitno, eto, da su tu, jel tako? Eto, imaju djeca, tu hvala je, tu Bogu je, sad. Ja opet nije daleko tu uvijek. Što se kaj blizu kuće i djeca. Selam, kako ste? Snaha je tu, što je najbitnije na ovdje. Ja kako ja, snaha, ja kako ne ima drugog djeca. Nemoš li da snimaš, isto ću vas. Djeca, eto. Tako sam sad ja izašla malo prije. Dvoje unučad jutro su ošli u školu, sad će doći evo za 5 minuta. A tu su s tobom u kući? Ovdje su u kući. A jedan onaj unuk opet na poslu, ode ujutro u 7, dođe u 6. U pet, nekad u šest, tako kako kad. I dvije unuke opet udate od ovog najmlađeg sina. A imam, ovi su mi tam po Austriji ostali. Ja. Reče Nana, petero djece, jeli? Petero. Koliko sinova, kćerka? 3 sina, imam i 2 ćerke. Maša. Jedna mi je ćerka najstarija u Švicarskoj. Otišla kad će ono se zaratit. I tako je tam i ostala djecom. Ima 3 djece, sad ima i ona 6 unučad. Maša. 3 sina u Austriji, ovaj mi najmlađe, što je ovdje mu žena i djeca. Imao je 13 godina kad je zaratilo i odveli smo ga tamo u Austriju i tako on tam školu učio i završio i tam i et. I sad je sad tam što se kaj radi, dolazi, prolazi, djeca smo ovdje i žena ovdje i tako. A reče odveli smo ga, koga je odveo, jel otac? Jel? Otac ga odveo, došao iz Švicarske, ja kajem vodi djete, strah, priča se svašta o tom ratu i ovo pucao, tam to je pucala na zvorniku, na kuli. Voti reko njega, ja imam unuku, jednu mati je ostavila 7 mjeseci, reko ja ću biti ovo malo djete, ne znam ni zašto. Strah, ni za kakav strah, ti vozi reko njega tam, ne ima gdje sebi, vodi ga u Austriju, on je sinovima. I tako njega ostavio i odveo i ostavio i nakon zaguđe i gore, ja nakon 18. aprila došao. Me opet čovjek, ja onda krenim i ja. Kad je bilo zastoj u Brčkom, 24 sata smo tu bili, ne daj da se prijeđe preko, preko vojni radnicima, nikome, preko mosta. I tu smo i noćili u hotelu, jednom iz sredan odijemo na Orašje, kaže je taksi vuče, ali samo kad između mina mogu kakala proći. I od djeta ono 7 mjeseci unuku, mati je ostavila nosom, uzela se i drži. I tako smo otišli, kad bi preko Savi u čamcu da prijeđemo, ne daju njemu.
ljude vraćaju muškovarce, ne daju da prolaze tam. I ja velim, rekao, daj, puste ga, ja držim djete, rekao, on meni nosi torbu, nosi, rekao, djetu hranu, imam ja tijem djeta na hranu. Puste ga, mora, kad tako ga propustiš se tako čovjeka mi. A on je u Švicarskoj bio, ali ne daju oni, gdje si da si džever mi isto bio tu u Brčkom i tu noj se vratio kući i zaglavio i poginuo nam od prve granate. Ja. Tako smo mi prošli do Zagreba sa autobusom, 2 kilometra išli do autobusa, pa onda rotale do Zagreba, onda iz Zagreba za Austriju, tu su mi djeca ova bila, dva sina, sve trojica su tu bila prije otišli, toga ići i dođemo do njih, haj kod njih, smo tu se ustavili, hajde, ja sam mislila malo će to pa ću se ja vrati. Yeah. Amidža nam bio, goram čovjekom, Amidža, ostavila mu kravu, ostavila sve, rekao, doći, ja ću biti malo pa ću ja doći. E kaki, doće ovaj kad bi 6. maja, ja više poginuo mi taj djevir. Evo dolam su him kuće, što se vratio iz Brčkoga. Te u Kobilićima neki tam poklali, nema govora, vraćam kuće. Nemam se gdje ni vratiti. Otkud, kaki pravo, zakuđala sam, mislila to čerko malo, po gradovima nešto doći po selima. Kaki su kod, ja sreća, pa nisu oni mogli, to nosu zukići, nisu mogli dalje vam, ni odmeđe, ni sapni. Ja, jesu baš one granate, jesu ovaj narod bio i što se kaj ginuo i svašta je bilo, pa hajde. Pa kad ste se nano vratili? Pa ja sam bila tam 4 godine, vratila sam se 95. Čovjek mi došao i oni švicarski, kaj ne mogu ni ja više, e hajde doći, ja ne da došli mi nešto odmah doći, zbog papira neki je. Onda sam došla u novembru, već kad će ono biti ovaj mirovni, onaj Daytonski porazum. I tada se smirilo i tada sam ja i došla s ovom unukom. Imala je 5. godinu. Eno je sad imao 3 djece u data. Mašala, odhranila se, jel? 32 godine, ja. A koliko ste imala, vjerujem, brige onako, pogotovo odhranite to? Pa hranila svoje petero, pa i od tog unuku, pa nosala, vodala za sobom sve, poslije otac je u Austriju, ženio se. Nisam, oni su duše govorili, eto, odveli bi je sa sobom, kad je bila mala u Bešici, rekao, ako mislite, vodite sada, poslije neću kad ja odronim. Ja, jedno drugo ne bi ni dala. Znam šta je ovaj maćeha, imala sam isto od dževera, curicu Tude. Ma ja je ne dam rekao sebi, jedino mate, ako je hoća mate, opet ona nije imala dže, onaj koji je kuda u Tuzlu bila po izbjeglištvu i dže. I tako ostala, uzela me ja i školala i fakultet završila i udala se i sve djeti. Ja. Svaka čast nam. Ja, pored svoje djece i nju sam, eto. I dolazi, prolazi, sad više valja, nema moje djece. Ja, oni su, ja sve bi mučilni, ali eto, oni su u Austriji, ona u Švicarskoj, ona je tu blizu, to je dolu Palavrama kod Kalesije. Ja, dođi, šta god fali, šta god treba. Od sinoć umra bila s djecom, te opet smo se zvale 2 puta od jutros. Vrat me u bolnici, pa trebala da me vuče tam vratu da idem u posjetu. Pa javim, brat, kaj nemoj dolaziti, muči se džaba, kaj možda ću sutra kući. Ako Bog da. Ja radi 5 minuta, ne daj više biti od 5 minuta i tako veli, nemoj se zamučavati. I tako ja nju javim, nećemo, rekao, neće, ja uvrti, rekao malo. Yeah. Ali dobro je što se onako sjeti, što je zahvalna, da kažemo. Jeste, sve. Što je Nana sve žrtvala i dala za ruku. Jeste, uvijek, ovaj što god trebao. Kad sam oči trebala peristati, onda je ruku sam lomila, ona je sve mene vodala i sa mnom vodala. I s kolima me vozila, odvozila i dovozila, sve.